Milena Kačavenda poznata po tome što veoma surovo i direktno govori svoje mišljenje na bilo koju temu. Kačavenda noćas tokom reklamne pauze u emisiji Gledanje snimaka u razgovoru sa Lukom Bojovićem iznela detalje o aktuelnom učesniku Urošu Staniću koji je učestvovao u prethodnoj sezoni, a za koje javnost nije znala. Stanić je sa mnogim cimerima prošle godine dolazio u sukobe, a Milena je otkrila da se u realitiju čak dogodio incident kada je Uroš porazbio prozore. Zahvaljujući blagovremenoj reakciji produkcije, Urošu je odmah ukazana lekarska pomoć budući da se isekao na staklo koje je razbio, pa je ubrzo sve bilo u redu. Sećam se nominacija prošle godine. Bilo je 4 sata ujutru, on je ustao, porazbio prozore, ceo se isekao. Odveli su ga u klinički odmah, rekla je pa dodala. Izašao je bez dinara odavde, mnogima je skinuo honorare, Ša je zbog njega ostao bez 50.000 evra. Vidim da je sada počeo da se unosi u facu što nije dozvoljeno, pričala je Milena.